Dobar dan svima. Dobar dan i vama domaćinima i naši i dobar dan nama gostima koji smo došli, čini mi se, u dosta velikom broju. Da se kao i PEA najpre zahvalim vama koji učestvujete u ovoj banicijadi, počeo od ove dece, divne dece koje su ovde i sve okolo, preko koša do suncobrana ima preko 130 učesnika. Hvala vam što negujemo našu tradiciju, što učimo podmladak i što se ovako svi lepo družimo. Ko što je PEA rekao, lep je dan i treba da se lepo osjećamo. I nadam se da će puno takvih lepih dana biti u Novom Zavoju. Mi podržavamo tradicionalne manifestacije, drago nam je da se tradicija čuva, svi smo jeli, svi ćemo da jedemo u banicu, ako ništa drugo, bar će od toga da bude i duša i stomak sit. Samo želim da vam kažem da ćemo ove godine u naselju Novi Zavoj da uradimo tri ulice, to je neki skroman doprinos i svake godine treba da uradimo po nešto, to su Vase Pelagića, Starina Novaka i 27. mart. Pa Bože zdravlje sledeće godine da bude još više učesnika i da organizujemo neki mali koncert i da stalno tako napreduje. Hvala vam još jednom i puno se zahvaljujem mesnoj zajednici, pre svega PEA kao predsedniku, ali svim onima koji mu pomažu i svima vama. Evo, šesta banicijada je na taj način otvorena. Hvala vam.